Veliki pozdrav, dragi gledalci Zvezda TV-a. Dobrodošli u novo izdanje emisije Tema dana. Danas će prvotimci Crvene zvezde i delegacija našeg kluba imati priliku da poseti centar za smeštaj i dnevni boravak dece i omladine ometene u razvoju. On se nalazi nadomak stadiona Rajko Mitić. Mi ćemo imati priliku da zabeležimo, sigurno sam, jedno lepo druženje, da skrenemo pažnju na one kojima je upravo ta pažnja potrebna. Naravno, naša ekspedicija dolazi sa lepim poklonima, sa prilikom da se mališane druže sa fudbalerima, da razmene po koju lepu reč i naravno da sklope neka nova prijateljstva. Vodimo vas u ovu interesantnu avanturu. Priliku da ispratimo lepo druženje, zanimljivu fudbalsku partiju i još jednu lepu posetu Crvene zvezde. Možete li pre svega da nam kažete koliko je i za vas ova poseta značajna? Značajna je iz prostog razloga što u ovoj populaciji imamo dosta zvezdaša kojima je ovaj susret pričinio veliku radost. Nekako u komšiluku smo i dobro je da i na ovakav način sarađujemo. Radost je vidjeti na licima ovih ljudi to osjećanje sreće i radosti što su imali prilike da se druže sa našim istaknutim igračima Dragovićem i Mitrovićem. I vidim i po
našim igračima da im je ovaj susret značio, jer su na ovaj način i oni pružili zadovoljstvo toj deci, odraslim ljudima koji u ovoj ustanovi provode svoje vreme, edukuju se i rade neke svoje poslove koji su korisni za njih i za njihovo življenje. Tako da je i ovom prilikom naši igrači su pokazali odgovornost prema našim ljudima, našim zvezdašima i drugim koji su ovde se zatekli, a došli su da pozdrave igrače Crvene zvezde. Videli smo i jednu lepu fudbalsku partiju, a vidimo i da ovde svi znaju kada to Crvena zvezda igra protiv Javora i da već pružaju podršku za večiti derbi. Pa da, očigledno da prate. Dosta zvezdaša ovde ima i kod zaposlenih i kod ovih momaka, a pokazali su, neki su pokazali zavidno umeće u fudbalu, tako da nije isključeno da će na nekim takmičnjima koje oni organizuju ovo im biti od iskustva što su malo razmenili znanje sa našim protivnicima. Jelena, da mi kažeš pre svega koliko je lepo današnje druženje. Naravno da mi se sviđa to. Tajna sfera, odlično. A kako ti se dopadaju ovi crveno-beli pokloni koji smo danas dobili? Sviđa mi se, ja bih voljela i majicu da dobijem. A reci mi ova fudbalska utakmica ovde sa našim igračima. Naravno, sviđa mi se. I Crvena zvezda je najbolja. A kako su se pokazali tvoji drugari danas ovde odlično, na terenu? Odlično, na terenu u Šekspirom. I možemo li još da te pitamo za kraj, da li ćete vi nastaviti da navijate za zvezdu? Navijam za Crvenu zvezdu. Priliku da ispratimo, slobodno možemo da kažemo ovo lepo druženje. Koliko vašem centru znači današnja poseta? Tako je, ovo druženje izuzetno znači našim korisnicima jer se ostvaruje interakcija, naročito u ovoj situaciji gde su poznati sportisti. Kao što ste videli, korisnici su veoma uzbuđeni i znači im ovo upravo zbog te interakcije i inkluzije u društvenu sredinu, što nam i jeste jedan od ciljeva usluge dnevnog boravka. Možemo li upravo ovu fudbalsku utakmicu koja se dešava da označimo kao neki najlepši deo posete i da li je upravo uživanje po lepom danu ono što je najbitnije? Sigurno, to ste i videli koliko su se korisnici radovali i datom golu i toj direktnoj interakciji. A naročito i ono što je najznačajnije ovde što su poznati fudbaleri, što je njima posebnu radost pričinilo. Aktivnost sportska je jedna od značajnih aktivnosti na kojima mi radimo, a ovakve aktivnosti doprinose da se to još više pojača. Crvena zvezda zaista voli da vodi računa o svim svojim navijačima, o svim sferama društva, pa možete li još da nam kažete koliko će ovi simbolični pokloni da znače i koliko upravo znači prilika da se ostvari komunikacija i da možda i vi budete naši gosti u budućnosti? Izuzetno, tom pozivu se radujemo unapred i rado ga prihvatamo, a pokloni koji se doneli znače i korisnicima, naročito jer su simbolični i označavaju Crvenu zvezdu, a i koristit će se u radu didaktički materijal koji ste ovom prilikom između ostalog takođe donirali. I ukoliko naši zvezdaši budu želi na neki način da pomognu, da li imaju mogućnost za to i da li mogu da vam se obrate? Poziv je otvoren uvek, naročito za ovakve aktivnosti, tako da ste kod nas uvek dobrodošli.
Danas ste imali priliku da odigrate jednu drugačiju fudbalsku utakmicu. Vidimo da je ispraćena osmehom i uživanjem. Pomožeš li da nam kažeš koliko znači ova prilika da barem na taj način ako mi pomognete i ulepšate dan? Jeste, stvarno je prelepo bilo da dođemo ovde da podsetimo čim smo ušli ja i Drago, da stvarno videli smo taj osmeh i kako su bili dražni da nas vide i to isto meni sigurno i Dragoviću dao veliki osmeh na lice. Koliko i vama znači prilika da nekoga usrećite? Znamo koliko su svi bili srećni da vas vide danas, a pretpostavljam da i za vas to nosi posebnu težinu. Sigurno, to svima, kad sam bio mali isto sam bio neki, kad sam bio fudbalere, da mi daju osmeh kad ih vidim i sigurno ovde da dođemo da podsjetimo njih, stvarno je lepa uspomena za njih. I možeš li da nam kažeš kako ste se pokazali danas na terenu? Vidimo da ste imali crveno-bele golove i mnogo opasni protivnik. Jeste, opasni protivnik. Je stvarno bilo lepo da šutiramo loptu s njima, da malo pimplanje, pasove i neke golove smo videli. Lepe golove. Dragi zvezdaši, videli ste kako je to izgledalo današnje druženje i ovog puta su fudbaleri Crvene zvezde kao i čitav naš klub još jednom potvrdili da je Crvena zvezda društveno odgovorna kompanija i da vodi računa o svim svojim navijačima. Bilo nam je zadovoljstvo da se danas upoznamo i družimo sa njima, a vi ostanite uz naš TV kanal.